Dobro jutro Sani, dobro jutro Guto, Sani, napolju je Sani, što znači da najavljivali su danas kišu, već od 7 sati vidim da piše da će kiša, međutim za ovo kratko vreme do 7 sati ne vidim da će, barem kada je u pitanju Zemun, pasti kiša. Evo, kao što vidite, saobraćaj funkcioniše, nema nikakvih iznenadnih problema ili nečega kada je u pitanju saobraćaj. Gužve su, danas je ipak mirni dan, subota, neki rade subotom, neki rade isto vreme, neki rade skraćeno, neki ne rade, neki rade svake druge subote. Nije bitno, u svakom slučaju subota nešto manje ljudi je na ulicama, dosta manje ljudi je na ulicama nego inače. Nedelja, vidjet ćemo sutra kakva će biti nedelja kada se uključimo sutra iz ovog lepog grada. To bi bilo to ovako što se tiče saobraćaja. Samo da kažemo šta razlikuje džentlmene od, kako je rekao naš Momo Kapor, prave džentlmene od dripaca, tako je on napisao. Dakle, razlikuju ih uvek čista obuća, uvek čiste cipele. I gledajte, dobro jutro prijatelju, gledajte, znači, šta stjuardese gledaju na muškarcima. Nikad ne gledaju lice, gledaju uvek da li su im čiste cipele, pa makar one bile i stare. Studio, Sani, Guto ili reklame.